Danas, kada je kod većine podžanrova metala gotovo sve isprobano, novim izvođačima ne preostaje ništa drugo nego da kombinuju razne utice. Ovo će da ide ovako. Ne bi li došli do originalnog, što se neće iskupiti u moru slični. Da li postoje izvođači koji su uticali na vas i vas tvoju muziku? E, ovako. Mi kad smo krenuli da sviramo, pošto smo bili klinci i tako smo počeli da slušamo tu muziku i najviše smo slušali domaće bendove, tako da su oni na nas najviše uticali, pa sad redom gledano, ritam nereda, ne znam, Trula koalicija i Bijesovi i tako još, brojni domaći punk, hardcore i alternativni generalno bendovi. Tako da, što se tiče stila, evo, konkretno na prvom albumu, nismo mnogo mešali različite utjecaje kao što je to danas popularno, gdje smo se držali ideje da povratimo nekako zvuk 90-ih godina koji se danas izgubio, tako da, naravno, kako može da zvuči u 2017. godini sa novom produkcijom, ali nekako da nastavimo tu nit, tako da, to je što se tiče prvog albuma, a sad svakako dalje ćemo da širimo tu priču u neke drugačije vode. Kako bi opisao vašu muziku ljudima koji nisu imali priliku da je čuju? Pa, naša muzika pre svega je brza i glasna, kao što treba biti muzika jednog punk benda, ali sa druge strane i melodična. Imamo često u refrenima terce pevamo, također što se tiče gitara, aranžmanski je to malo kompleksnije, tako da je svirka ujedno i brza, agresivna i glasna, a sa druge strane i melodična i dosta kompleksna, tako da jedan lep miks koji se nama sviđa i trudimo stalno da širimo što više možemo zvučnu sliku koju imamo. U kom smeru planirate da nastavite da pravite muziku? E sad, to je veoma zanimljivo pitanje, pošto i mi nismo još sigurni, pošto prvi album smo jako dugo spremali, skoro 5 godina, snimali pesme, radili produkciju i tako dalje, omot, sve što ide, i to se jako odužilo. I za to vreme nismo htjeli nove pesme da pravimo, ali svakako smo naslušani mnogo drugačije muzike nego u periodu kad smo pravili prve pesme, tako da sada, dok već ono, imamo neke ideje, nismo još sigurni u kom pravcu, ali smo otvoreni za sve opcije i sad mnogo smo slušali stoner, recimo, koji pre nismo, tako da moguće da ćemo u tom pravcu ići, naročito jer imamo spuštene štimove u gitarama i želimo da malo u tom smeru razvijemo muziku, a opet s druge strane, nedavno smo napravili jednu pesmu u kojoj se nalazi i klavir kao dodatni instrument, tako da je moguće da ćemo i u tom smeru malo eksperimentisati, tako da ne bi previše da otkrivam, ali budućnost će pokazati. Možemo li uskoro da očekujemo neki nov materijal? Kakvi su vam muzički planovi po tom pitanju? Pa, uskoro sigurno ne, pošto smo se dosta namučili da snimimo prvi album, tako da nećemo da žurimo po pitanju drugog, hoćemo da dobro ispromovišemo ovaj prvi album i da pravimo svirke gdje ćemo ga promovisati, a onda ćemo postepeno da pravimo nove pesme, to jest mi imamo već gomilu novih pesama, ali želimo da ih razradimo, uvežbamo i da napravimo neku veću priču, tako da, kao što rekao, razne eksperimente imamo u planu, tako da dok ne odlučimo koji je najbolji smer, do tad nećemo ništa objavljivati. Kakva je bila vaša reakcija kada smo vas pozvali da učestvujete na kompilaciji? Pa, reakcija je bila pozitivna, bili smo srećni kada smo to čuli, zato što volimo da učestvujemo na kompilacijama, do sad smo već učestvovali na 2 kompilacije i to je uvijek lepa prilika za promociju benda. Također, tada imamo priliku da se upoznamo sa drugim bendovima koji su na toj kompilaciji, da poslušamo neke bendove koje ranije, verovatno ne bi smo imali priliku
iako bi naleteli, vjerojatno ne bi ni poslušali, tako je to uvek dobra stvar za širenje vidika i jako smo srećni što smo se našli na ovakvoj kompilaciji sa ovoliko bendova kvalitetnih u jako lepom društvu i bili smo na promociji u Novom Sadu i stvarno sa jako dobra priča. Nakon pojavljivanja na Halloweenu, vaši životi će se promeniti. Šta će vam u životu doneti slava? Šta mislite da će vam doneti učešće na ovoj kompilaciji? Pa, naši životi će se promeniti iz korena, to je definitivno. Jednom se stupa na Halloween kompilaciju, to ne može svako. Pre svega slava. Moramo odabrati prvo koju ćemo slavu da slavimo, da ćemo Svetu Nikolu koji je jako popularan kod Srba ili neku manje poznatu, ali kad napravimo slavu, doneće nam sigurno neke goste koje budemo pozvali, par poklona. Sad, što se tiče internacionalne slave, vidjet ćemo kako drugi budu ljudi reagovali. Koliko ja znam, samo Srbi imaju ove slave, tako da teže ćemo se probiti napolje sa ovakvom koncepcijom, ali dobro, smislit ćemo nešto. A što se tiče učešća na kompilaciji, tu već konkretno nadam se da će nam doneti nova poznanstva, a samim tim možda i neke nove zajedničke svirke, projekte, šta god, samo da se radi, samo da bude radno, samo red, rad, samo rad, rad, samo rad, samo da bude radno i da se svira, zapravo samo muzika. Šta biste vi rekli o pesmi kojom se predstavljate na kompilaciji? Šta bi slušalac trebao da zna pre nego što čuje vašu pesmu? Pesma koja je na kompilaciji se zove Neradnička klasa. To je jedna od najstarijih pesama koje su nastale u bendu. Nastala je još dok smo bili klinci, 7. i 8. razred u osnovnoj školi. Tad smo tek počeli da slušamo takvu muziku. Znali smo svega par bendova, ali nas je ta nova muzika jako opčinila i odmah smo rešili napravimo bend. Nismo imali ni instrumente i ništa, ali smo imali ideje i pisali smo tekstove kao ludi i hteli smo, na primjer, da se prvo bend zove Neradnička klasa, a smo odustali od te ideje. Nazvali smo bend Spunk i onda smo rekli, pa nije to loša ideja, ajde da bude jedna pesma se nazove tako, i onda sam ja napisao tekst. I tekst se odnosi na one ljude koji u životu nisu ništa uradili, koji su upali u letargiju, koji ima jedini događaj da piju pivo ispred drugstora, ali zato pljuju po svima i pljuvaće i po novim bendovima, po sceni, kako scena ne valja, kako ništa ne valja, a sami neće doprineti ničemu, tako da jedna oštra pesma, oštra kritika, tako da samim tim je i muzika oštra, brza, jednostavna, nismo je mnogo menjali od prve početne ideje kada smo je smislili i jako mi se dopada što je tako jednostavna i punkerska, ima jednu solažu koja mi je omiljena, koja je isto također brza, efektna i čini mi se čak da i publici na svirkama to je jedan od favorita, tako da smo je sa ponosom stavili na kompilaciju. Da li ste upoznati sa izdavaštvom Minor Recordsa? Postoji li neki bend koji vam se posebno dopada? Ima dosta bendova koji mi se dopadaju. Neću stići sigurno da nabrojim sve, niti ću se setiti, ali jedan od bendova, recimo, koji mi prvi pada na pamet je Collapse i njihov album Bund. Oni su mi jedan od dražih bendova, zato što sviraju hardcore i jedan od retkih bendova koji to i dalje furaju snažno i beskompromisno i stalno napreduju. Slušao sam ih par puta uživo i svaki put su sve bolji, tako da je to jako bitno i nadam se da će dobiti malo veći uspeh i veće priznanje, pošto su stvarno zaslužili. Evo, već treći album su izdali i stvarno želim im sve najbolje. E sad, od drugih bendova, recimo Downstroy isto mi je jedan od omiljenih, njihov album One Size Fits All, isto jedan svjetski bend, mogu tako reći. Onda šta još ima? Ima stvarno dosta, recimo Pry, Katabazija, Concrete Sun, meni isto jedan od omiljenih, Norton Revival,
Stoner iz Novog Sada, stvarno jako dobar band. Tu su onda Putrid Blood, Šiđani, Trešeri, oni su stvarno super. S njima ćemo recimo svirati sada u Beogradu u novembru. Onda tu je i Dread Up, Alogija, stvarno bogat izbor, ne mogu se ni odlučiti koji mi je omiljeni. Da li planirate da ponovo sarađujete sa Minor Records u budućnosti? Svakako, samo znate, mi smo tako jedan veoma neorganizovan band i kod nas je sve ide jako sporo. Snimali smo eto taj album 100 godina, tako da zajedno, to je tamo negde 2021. Drugi očekujte poziv od nas, kada imamo spremljen drugi album, kontaktiramo vas, vi to izdate, nema frke, sve će biti rešeno. Ostajemo u kontaktu, čujemo se. Za kraj, da li imate nešto da poručite publici? Publici, naravno. Želimo da poručimo da nas poslušaju, da nam daju šansu i mi ćemo se potruditi da stvarno budemo na nivou. I jedno obaveštenje za publiku. Kratko, naša sljedeća svirka od Beograd, Dom omladine, 25. novembar, sviramo kao predgrupa Ritmu nereda na njihovom slavljeničkom koncertu 30 godina postojanja, tako da dođite da nas čujete. Pozdrav!